250 učenika Starobanovačke osnovne škole izašlo je u školsko dvorište da sinhronizovanim pokretima uz zvuke poznatih hitova pošalju poruku da je zabavno vežbati i voditi sportski način života. Najzanimljiviji mi je bio pingvin ples i odvežba twist. Pripremali se jesmo skoro nekih 3-4 nedelje, pa bilo nam je zanimljivo. Bilo mi je bitno da se uzdrgarim. Bilo mi je zabavno i pokazala sam vežbe koje smo vežbali dugo vrijeme i izgleda se taj rad isplati. Đaci su sa svojim učiteljima u projekat ušli početkom maja, tako da su se temeljno pripremili i dobro uvežbali pokrete. Zdušno su vežbali, da, bili su jako raspoloženi, spremni su bili za svake aktivnosti i poprilično su ažurni bili, redovni u donošenju rekvizita, opreme. Cilj nam je bio jednostavno da decu malo fizički više aktiviramo i animiramo, što mislim i da smo uspjeli. Jednostavno, baš su prihvatili sve ovo. Pored niza aktivnosti kojima se promoviše fizička aktivnost kod dece, projekat Vežbajmo složno, zdravo i veselo u osnovnoj škole Slobodan Savković održan je prvi put. A školska uprava i učenici izrazili su želju i volju da i on vremenom postane tradicionalan.